Tokom 2020. godine u Republici Srbiji zabeležen je rekordno nizak prirodni priraštaj. Kakva je situacija ove godine, odnosno konkretno za prvih 6 meseci ove godine i to u opštini Aranđelovac, razgovaramo sa matičarem Miloradom Gajićem. U Aranđelovačkoj opštini, odnosno u matičnom području Aranđelovac, gde je sedište matičnog područja za ceo grad, u našoj matičnoj službi se vode matične knjige i za područje opštine Topola, odnosno upisuju se u matične knjige sva deca rođena od roditelja koji žive na području opštine Topola. Tako je već dugi niz godina od kako postoji porodilište kod nas koje pokriva i Topolsku opštinu. Prema tome, prošle godine, odnosno 2020. upisali smo 240 novorođene dece. Ove godine smo upisali 208 novorođenčadi, što govori da je 32 dece manje rođeno u ovoj godini u periodu od 1. januara zaključno sa junom mesecom. Kada govorimo o zaključenim brakovima, prošle godine smo upisali zaključno sa junom 45 brakova. Ove godine smo upisali 126 zaključenih brakova, što govori da je ove godine 81 brak zaključen više u odnosu na prošlu godinu i što je dobar pokazatelj. A mogu da kažem i pohvalno da već jedan veći broj bračnih parova i čeka na buduća venčanja koja su već zakazali do kraja godine. Znači, ova cifra će do kraja godine biti, da kažemo, zadovoljavajuća. U matičnu knjigu umrlih smo upisali 2000. godine 306 umrlih lica, ove godine smo upisali 341, što znači da smo 35 umrlih lica ove godine u prvom polugođu upisali više u odnosu na prošlu godinu. Ovde takođe je činjenica da prošlu godinu, da kažemo, obeležava veći broj upisa umrlih lica u Kragujevcu, jer se tamo, nažalost, u kliničkom centru u Kragujevcu dešavali smrtni slučajevi za lica obolela od korone, tako da je jedan zaista veći broj, ja ne znam tačno koji je, i umrli u Kragujevcu i u kliničkom centru u Beogradu. Tako da, ukupno, gledajući natalitet na području opštine Aranđelovac, ne možemo da budemo zadovoljni, nije nam broj rođenja veći u odnosu na broj umrlih lica. Nažalost, broj umrlih lica je znatno veći u odnosu na broj novorođenče. Kada govorimo o rođenjima, što se tiče porođaja koji su se desili opet u Kragujevačkoj opštini, s obzirom da je naše porodilište u rekonstrukciji, da li se i ta deca upisuju, da kažemo, naknadno u naše knjige? Ne upisuje se dete. Kada se desi rođenje deteta, u mestu u kome rođenje se desilo, u tom mestu, u matičnom području koje pokriva to mesto, se i upisuje činjenica rođenja. Što znači da ako je porodilja sa teritorije Aranđelovca rodila svoju bebu u Kragujevcu ili u Beogradu ili u nekom drugom mestu, to dete će biti upisano na području te mesta u matičnu knjigu po mestu rođenja. Mi ovde upisujemo, kažem, decu koja su rođena od roditelja koji imaju prebivalište sa teritorije opštine Topola. Jedan mali broj i retko se dešava za područje opštine Ljig, pošto gravitira Dragolj našoj opštini ovde i nešto Kruševica, ali većinom, znači, je velika većina je Aranđelovac i Topola. Uz to, naši državljani, roditelji koji svoje dete dobiju u inostranstvu, takođe upisuju svoja deca u domaće matične knjige po prebivalištu njihovom, ukoliko je prebivalište roditelja na teritoriji Aranđelovca ili jednog od roditelja, njihovo dete se upisuje u matične knjige. Jedino tu je izuzetak za na ovo pitanje koje ste vi pitali, znači u Republici Srbiji gde se dete rodi, tu se i upisuje, ali ako se rodi dete u inostranstvu, onda se taj isti upis prenosi i u matične knjige
naših državljana po prebivalištu u Republici Srbije. Demografi su za 2021. godinu prognozirali, da kažemo, još niži prirodni priraštaj u odnosu na 2020. godinu. S obzirom da znamo da ste vi matičar dugi niz godina, da li je situacija sada na osnovu ovih podataka koje ste izneli, da kažemo, alarmantna? Pa ja ne bih nazvao alarmantnom, ali struka je struka, oni se bave istraživanjima i prema tome zaista ja tu ne mogu ništa da, osim da činjenice potvrđuju da je nagoveštaj da je zaista taj broj novorođenčadi u ovoj godini je opao. I u tom smislu njihove prognoze, odnosno istraživanja, mogu na neki način da se potvrde. Ono što još pokazuju vaši podaci da su Aranđelovčani pre svega, pa i Srbi, čekali ovu godinu popuštanje epidemiološke situacije kako bi mogli da organizuju ta tradicionalna venčanja i samim tim je i broj venčanja porastao. Jeste, evo, zaista to je i pokazatelj ovolikog broja venčanja uvećanog u odnosu na prošlu godinu i što rekoh malo pre i broj zakazanih venčanja do kraja godine, koliko će ih biti, onda je dosta doprinelo naravno da, da taj broj venčanja bude veći. Međutim, ja venčavajući po našim restoranima sada kad je dozvoljen i taj teren i tako dalje, i gledajući način na koji mi proslavljamo to zaključenje brakova, ne znam, ne uliva mi neko poverenje da ćemo ovo dugo da nam traje, pogotovo što skače objavljeni broj novo zaraženih i obolelih. Činjenica je da ukoliko počnu da se pune bolnice i da bude ta nepovoljnija epidemiološka situacija, verovatno će uslediti mere države koje mi sledimo po uredbama koje nam stižu. Tako da smo u primjeni tih mera, poštovanjem njih u velikom broju i u toku same korone i one maksimalno, da kažem, velikog broja zaraženih i obolelih, tada smo isto venčavali, venčanja nisu prekidana, samo što su bile u manjem broju, ali i pod onim uslovima koje su propisane, tako da su nam mladenci dolazili sa svojim svedocima, obavimo venčanje, oni potpišu i odlaze sa izvodom iz matične knjige venčanih, znači odlaze iz opštine sa potpisanim dokumentom da je njihov brak zasnovan na ovom zakonu i tako da je ozakonjen taj građanski brak. Prema tome, znači mi nismo prekidali da radimo, samo poštujući mere ove koje su propisivali viši organi iz Vlade Republike Srbije. Nedavno najavljene izmene zakona za trudnice i porodilje značile bi povećanje podsticaja za novorođenčad, ako je suditi po najavama sa današnjih jednokratnih 100.000 dinara, odnosno oko 900 evra za rođenje prvog deteta, mama i tata u Srbiji bi mogli da očekuju davanje i do 5.000 evra za rođenje deteta. Novac nije presudan, ali je svakako značajan, slažu se i Aranđelovčani. Stopa prirodnog priraštaja obrnuto je proporcionalna materijalnoj situaciji, što znači da i dobro razvijene i visoko razvijene zemlje imaju nisku stopu nataliteta. Da li novac može da utiče na rađanje? Možda, može, ali mislim da nije pravilo. Ja znam sredine gde su siromašne sredine, imaju više dece, veće priraštaj. Čak možda je bliže istini da bogatije sredine i to sve imaju sve manje i manje dece. Tako da, ali ne znam da li je pravilo to, ne znam. Novac da utiče na natalitet, pa teško. Mislim da, i svi smo svedoci da imamo i više člane porodice koje nemaju dovoljno novca, a opet se odlučuju na više dece. I oni koji imaju novca, opet nemaju decu. Ili ne žele da imaju decu, tako da mislim da ne. Materijalna strana je bitna, mada slušajući ove starije, nekad se imalo mnogo manje novca, bilo je više dece. Što rekli ovi, kaže, a kupu su kacu, a dete u kolevku. Tako da sada dobro, sve je otišlo. Svi su podredili svoj život parama. I ova trka za parama, to će nas ubije na kraju, tako da... Pa ne znam, iskreno, mislim ne treba to gledati tako, opet... Ako želiš nešto, novac je najmanje bitan, iskreno. Sad, naravno, treba uvek pomoć svima, ali
opet gledaš prvo za sebe i da podstiče natalitet, ali u ostalom novac može da... Šta je još bitno? Možda podrška poslodavca prilikom vraćanja na posao, neko klizno radno vreme. Da li si se ti suočila možda i tokom noće i posle, nakon tih godinu dana koje je isteklo, sa nekim problemima za posao? Pa, ja sam imala naravno trudničko i to i mnogo je značilo. I sada bi isto naravno za drugo, baš bi mi bilo iskreno. Mislim, imam njega naravno i nije to baš prioritet, ali... Evo, do sada za prvo dete dobijalo se jednokratno 100.000 dinara, po nekim najavama vlada će u narednom periodu za svako dete koje se rodi 5.000 evra odvojiti. Da li to može da utiče na odluku jednog para da se ostvari ulozi roditelja? Pa, ja mislim da može. Delimično, može jednim delom, mada kad se pogledaju troškovi kod odgajanja dece, svi smo prošli kroz svoje na dvoje, može da pomognem, to je što kaže, ako ništa inicijalna kapisla ima se za početak, a posle normalno, tako da ja mislim da može i da bi trebalo. Svi pričaju o natalitetu, a niko, bar država, trebala bi finansijska pomoć da bude malo veća. Svi pričaju, djeca su najveće blago, a niko ništa ne ulaže, to je evidentno. Pored novca, koliko je potrebna porodici ta socijalna podrška i društvena? Ranije su babe i dede čuvale decu, sada parovi žele da budu samostalni, pa siguran posao. Ne može, sad je promenilo se vreme. Dete mora se socijalizuje, mora da se ide u vrtić. Nekad je razmišljanja baba i deda su drugačija i što kažu onaj da baba i deda treba da čuvaju decu, oni bi mogli da rađaju. Tako da sve ukupno pomoć države je mnogo bitna. Samo da se ne priča o tome, nego da se nešto i uradi. Evo, najavljuju se najveći podsticaj u regionu praktično za rađanje. Koliko mislite da to može da da doprinos rađanju? Recimo, sada je jednokratna pomoć za prvo dete 100.000 dinara, a po novom zakonu bi bila 5.000 evra. Da li mislite da to može da utiče na odluku nekog para za prvo dete? Možda, ali nešto značajnije ne verujem. Ali možda da da. O tom potom, dobro je, svaki podsticaj je dobro došao i sve to, i nadajmo se da će to uticati pozitivno. Zašto mislite da mladi parovi ostaju na jednom, eventualno dva deteta? Kaže ministar za demografiju da su žene te koje odlučuju o rađenju. Da li je to zaista tako? Pa, moje lično mišljenje je to kasnije stupanje u brak. Po meni, vreme neko za rađenje dece po ženu je od 20, 22 godine do 30, maksimalno 33. Ja mislim da su tad žene najspremnije za decu, a mi smo svedoci svi da prvo dete ide posle 30. Čini se i da su možda, da je ta porodica kao osnova društva nekako zapostavljena, da se manje uživa u deci nego što se to činilo ranije. Pa mislim da smo svi prezaposleni, mislim da, evo, svedoci smo i da ove neke naprednije zemlje, da tako kažem, uvode radno vreme od 4 dana, a 3 dana slobodno, a kod nas je već obrnuto. Mi se svi borimo za jedan slobodan dan. Već smo došli na to i mislim da to isto značajno utiče. Mame da, a mame trebaju imati razumevanje, trebaju imati i slobodnog vremena da se posvete deci. A mi vidimo da to nije tako, da ako zatrudniš, onda ti je rizik za posao, onda ti je rizik, znači, sve to, i onda ti u pitanju egzistencija. Možda više razumevanja za mame da imaju dovoljno slobodnog vremena i da mogu malo više da se relaksiraju. Mislim da je psihičko zdravlje na prvom mestu, da bi se imala zdrava porodica. A tu nam treba dovoljno vremena, naravno, a mislim da bi tome trebalo još posvetiti pažnje, naravno, pored ovog finansijskog efekta koji je baš znak. Šta može da utiče na to ako ne može novac da nas bude više? Vratiti se pravim vrednostima, uživati u odgajanju dece? Pa to je najvrednije, to je, evo, to je moje unuče malo i... Šta može da utiče? Može da utiče... Ja, recimo, najveću vrednost vidim u porodici, odnosu prema porodici. To je neporemećeno je to.
više nema tog odnosa prema porodici. Mislim da na tom planu treba nešto raditi. Da li možda, verovatno da društveni standard, generalno gledano, društveni standard sigurno da utiče na to, ali da li je to presudno, to nisam siguran. Mislim da je nama potrebno da dođe do prirasta, povećanja prirasta. E sad, kako, nisam ja baš neko ko je previše u tom pravcu upućen i čak i ne razmišljam, verujte, na godine, sad to bi verovatno mlađi ovi... Žene, devojke danas ostanu na jednom detetu, da li je možda i nesiguran posao rezultat toga? To je sigurno jedan od razloga, sigurno. Mm-hmm. To je sigurno, jer odnos sada ovih poslodavaca i opšte prelazak na ovaj oblik društvenog uređenja sigurno da je oduzeo tu sigurnost koju je prethodni ovaj društveni poredak pružao ljudima i tako dalje. Sad je to poremećeno, tako da se danas gubi posao bez ikakvih, nema zaštite, nema neki obaveznosti, nema sudske podrške i tako dalje, tako da i to sigurno da utiče, sigurno. Da li je to prvi unuk i koliko deda uživa sa unukom? Ne, ja imam troje, tri unuka i ja uživam svakodnevno. Inače, stopa nataliteta u Srbiji je smanjena. Samo u maju ove godine umrlo je 10.525 ljudi, a rodilo se 4.762, pokazuju podaci Republičkog zavoda za statistiku. Prošle 2020. godine u Srbiji više ljudi umrlo nego što se rodilo, odnosno umrlo je 116.850 lica, a rodilo se 61.692. Dolazimo do brojke da je umrlo 55.158 ljudi, te da smo izgubili čitav jedan grad veličine Užica, Valjeva ili Vranja. Bez obzira na četvoro dece, Jasmina i Ivan Gajić kažu da se roditeljstvu tek uče, ako su negde i pogrešili, to će se tek videti. Uživali su dok su deca odrastala. Ovo je jedan od retkih parova koji su odlučili da imaju četvoro dece, veliku planiranu porodicu. Najstariji mlađan ima 15 godina, Marije 13, Mitar 10, Dragoljub 4,5. Kada si mlad, nije nemoguće da rodiš četvoro dece, da ih odgajaš da kuća bude uredna i obroci spremni na vreme. Jasmina i Ivan vaspitači su u predškolskoj ustanovi Duga, pa je i njihov poziv da vole decu rezultirao velikom porodicom. Deca su dar, slaže se i otac Ivan. Znate kako, to je neki sticaj okolnosti. Prvo, deca su dar od nekoga tamo i sad sticajem okolnosti. Mi smo tu da to sproveli prvo, znači, jedno dete, drugo Jasmina, inače majka koja je imala četiri carska reza, znači to je onako u znatnoj meri neka hrabrost i njena velika žrtva za decu. Mi sad, da vam kažem, nije nam nekih posebnih poteškoća sa njima, Bogu hvala, nemamo za sada. Deca rastu, svako ima svoje zanimanja, znači neke preokupacije, svoj, da kažem, plan i program, i tako mi to funkcionišemo bez nekih, mislim, u smislu, more ljudi se, kad razgovaramo da imamo, kad pričamo o tome da imamo četvoro dece, oni su u nekom, kao, jao, pa kako vi to, sve misle da imaju manjak nekog prostora ili nečega, u stvari to menjamo nematerijalno za materijalno. Eto, to je, samo treba to da negde se spakuju, to je to. Pa obično upravo to, parovi i porodice koje imaju više dece kažu da finansije nisu presudne. Deca u principu nasleđuju jedni od drugih, tu su i knjige možda, a oni koji se odlučuju da ne rađaju ili da ostanu samo na jednom detetu, oni upravo te finansije ističu kao presudne. Pa to je njihovo mišljenje, šta znam, mi ne možemo da znamo, život je nepredvidiv, ne znamo šta će da se desi sutra, preko sutra, mi jednostavno imamo svoju neku misiju, da kažemo, i jednostavno to je tako,
suđeno da mi imamo, Bogu hvala, veliku porodicu i sad ljudima, ti ljudi koji razmišljaju u tom smeru, ne znamo mi šta ćemo i kako ćemo. Nije ni nama, mi smo deca iz radničkih porodica i mi smo navikli u ono vreme kad je bila ta neka kriza i da imamo i da nemamo i jednostavno ne može to da nam bude presudno. To može se desiti da dobijemo neku sedmicu nekada na lato, pa ćemo imati mnogo novca, a ovo ne može da se kupi novcem. Eto, jednostavno, to je ono što sam malo pre rekao, znači ne može da se gleda baš tako bukvalno na te neke stvari. Kada se rodi prvo dete, sigurno dok se ne uđe u sistem kako, šta, sigurno da je sve onako nesigurno, onda s drugim detetom stiče se ta sigurnost, rutina, opet je sve nekako dobija haotičnije i ubrzanije razmere, a onda jedno po jedno kako žena da stigne sve i kuća da bude uredna i deca da budu čista, ručak na vreme? Pa to sve polako, onako, ne mora sad sve da bude na svom mestu. Ja mislim da su današnje majke preopterećene time da sve bude čisto, ispeglano, opravno. Mi to sve nekako polako, sad pogotovo kada su porasli, oni udruženim snagama ima tu, oni podeljeni su poslovi, neko nekad usista kad sam na poslu, sudove, to peglan isto. Ne mora, mislim da to nije prioritet. Prioritet je kad mi dođemo s posla da se zagrlimo, da, eto, tako da oni osete naše prisustvo tu. Tatino, pošto je često odsutan, radi još jedan posao pored vrtića, da jednostavno, da smo mi tu na okupu, znači, ta pažnja i to. Sad sredit ćemo. I čini se opet da je koliko napora, koliko truda, toliko se opet vama 4 puta vrati. Pa, otprilike tako. Kažu svi da je mnogo lakše u nekim ranim godinama, u 20. pa ajde i 30. Evo sada se roditeljstvo pomera za neke kasne 40. godine. Sve izgleda nekako mnogo opuštenije, manje brige, u smislu da kada si stariji svega se više plašiš. Koliko ste vi imali nekih strahova u roditeljstvu, da li ćete pogrešiti u tom smislu, da li ste slušali savete, da li ste imali pomoć? Savete smo slušali, otprilike smo nas dvoje tu se dogovarali. Imamo pomoć od bake, pogotovo za ovog četvrtog člana. Ali mislim da to, da previše straha postoji u mladim roditeljima. Da treba se nekako pustiti. Opšte, evo, recimo, on kad se rodio, četvrti, Mara naša je bez problema njega uzima onako malog, čim smo izašli iz porodilišta, znači to je opušteno, nema, vidim sad kad odem kod nekih porodica pa ona želi da uzme neku bebu, ne, mislim, ne znam čemu sve to. Mislim da se mnogo toga promenilo, da su ovi mladi roditelji u nekom grču, nešto, da li će to, mislim to, ja mislim da je to samo po decu, pogubno, onako i loš, mislim loše. Da neće biti deca, neće im razviti tu sigurnost. Recimo, kad je krenuo ovaj virus, jel te, mi smo njega ispisali iz vrtića i uopšte nismo osetili potrebu da ga vratimo u vrtić, kao što pojedini roditelji, meni nije jasno kada majke kažu ne mogu da uradim ništa pored deteta po kući, to mi nije jasno. Ja sam sa njih troje i sad sa četvoro, čeka, može sve da se uradi, prosto ne razumem to sada trenutno. Oni, recimo, čuvaju njega, ima situacija gde sekebate ne žele da čuvaju malu decu. Ja sam baš jednom prilikom pitala njih da li je to njima naporno, onako nisam osjetila neku sad tu srovičnu, naravno, da on nekad bude i dosadan i sve to, ali smatram da je to njihovo jedinstvo, da je mnogo bitnije nego da on ide sad u vrtić kad je takva situacija sad trenutno. Prvo to, da ne namećete njima obavezu, da, ali ste prepoznali da oni vole to, da vole da ga pričuvaju. Ima tu svoje, i smatram da to nije njima obaveza, nego jednostavno tako treba da bude. Ivane, koliko je vama upravo vaša profesija, oboje ste vaspitači u predškolskoj ustanovi Viduga, pomogla u tom odnosu sa decom, da mnogi traže, eto, kao što sam rekla, savete, konsultuju priručnike, svaki poremećaj u ponašanju dece je ogroman problem. Koliko je vama možda to donelo, tu opuštenost u odgajanju i vaspitavanju dece?
Pa, znate šta, prvo i osnovno je majka. Ona je, znači, od nje sve zavisi. Ukoliko je majka, to tačno vidite i po deci maloj, ukoliko je majka, da kažem, to prihvatila, znači, kao neki teret, nego jednostavno nije ni malo lako, ali, kažu vam, nije sad to nešto, pa, mislim, šta, to se na dete, znači, to odražava, znači, baš, to sam video na svom poslu, to jest na našom poslu, da kažem, a kod kuće sam ja najobičniji tata koji smatram da decu treba ih maziti, treba im dati neku sigurnost da znaju da mogu uvek da računaju na vas. A sad te neke stvarčice tu, neke kvadove i čudese i neke nebitne stvari, znači ja malo pre sam rekao da ljudi menjaju to nebitno za bitno ili bitno za nebitno, najbitnije je da deca imaju sigurnost u vas, a sve ostalo je totalno onako, meni je žao deca, mislim, ima svakakvih, to su neki sticaj okolnosti, znači ja vam kažem da je život nepredvidiv, ima mnogo dece koja su bez roditelja, znači ili su im se roditelji razdelili, tako nešto, to se sve odražava na decu. I to je sad, dok su na nižem, da kažem, mlađem uzrastu, to i toliko i nije uočljivo, međutim, kasnije to postaje onako, čak kod određene dece javlja i problem i sve i svašta. Ja i na poslu gledam, znači da prema toj deci budem onako blagonaklon, da osete tu upravo sigurnost kod mene. A to ne znači da ne treba da budu kritikovana za nešto ili da im se kaže ono šta je dobro da je dobro, a šta nije dobro da nije dobro. Znači, to uopšte je prezaštićenost gora nego zanemarivanje. Eto, to sad malo sam otišao u struku. Tako, mislim, što kaže, mi smo sa njima išli na more, znači sa svima, znači, ne, bez ikakvih problema, to je nekako, to je stvar organizacije, eto, šta znam. Upravo to, čini se da je to i recept, ta sigurnost, poverenje, to što ste pomenuli. Jasmina rekla da često niste tu, deca vas se užele, ali čini se da ste možda za to i veći autoritet. Šta oni kažu? To ćete morati pitati decu, a ja uopšte autoritet, to je jedna velika odgovornost prema sebi prvo. Ne možete vi nešto da tvrdite, a da pri tome niste u to nešto sigurni. Mi tu u principu deci našoj je apsolutno sve dozvoljeno, znači nisu imala i jednu jedinu zabranu da idu negde, da im se bilo šta kupi, međutim jednostavno pored tih svih prava i ostalo, to ćemo reći, one deci imaju svoje dužnosti, oni u ovom uzrastu su veoma ozbiljna pomoć i svoje majici i meni, znači i vezano i ovako i fizički, tu vezano za poslove oko kuće i jednostavno za pomoć u svakom smislu. Znači, jednostavno, to je nešto, to je se njima, decu kada zaposlite i date im nešto rade, smatrate im, da u stvari ukazujete im poverenje, znači razvijate njihovu odgovornost i sad manje više to šta će, koliko će im tome da pomogu, ali sam taj njihovo učešće u tom nečemu je onako, baš onako, vrlo, vrlo bitno. Dajte im obaveze, ne zato što vi nemate vremena, nego im stvarate tu taj osjećaj odgovornosti, na kraju olakšavate i sebi, a i njih učite svem onome što ih čeka u životu. Pa to što ih čeka, to su neke staze, bolje da i mi ne znamo šta, a i oni, to jednostavno moraju da se, nekada vi vladate situacijom, nekada se morate prilagoditi situaciju i to je život, jednostavno, sad tako će da bude. Ja im želim sve najlepše, kao i svoji deci koju poznajemo, s kojom smo radili, s kojom radimo i naravno svim roditeljima i oni koji ne poznajemo, naravno. Jasmina, koliko je teško organizovati jedan dan, svako od njih ima svoje želje, potrebe, aktivnosti? Kako kad smo raspoloženi? U principu nije. Bitno je da smo svi normalni, onako i da se slažemo, da se dogovaramo, da to je najbitnije od svega. A koliko je teško ispratiti njihova interesovanja? Pa imam, recimo, da devojčica i srednji dečak se bave fudbalom, pa ona je sad krenula u Lazarevac,
pa malo vožnje to, ali inače organizujemo se sve, nije problem. Često kada se priča o višečlanim porodicama, pominje se to da roditelji moraju da rade, kako ostaviti decu same kod kuće, kako prepoznati da je dete spremno da ostane samo, kako ste vi, oboje ste radno angažovani, kako ste vi sa tim izlazili na kraj? Pa mi smo recimo mlađe, ovaj najstariji, kad je trebalo krene u prvi razred, to leto je naravno ono, do juna mogao u vrtić. Mi smo njega ispisali i dok smo mi na poslu i ovo dvoje ostalih u vrtiću, on je ostao sam kod kuće. Jednostavno smo smatrali da je on zreo i stvarno nismo imali nikakav problem. On je isto u školu kad je pošao u prvi razred, dolazi u kući, znači bez ikakvih problema. Često se govori o zakonu o finansijskoj porodici sa decom koji je na snagu stupio 1. jula 2018. godine. Čini se da vas taj zakon nije zakačio, ali mnogi upravo kažu da nisu financije i to zbog čega se deca rađaju. Naravno nisu. Deca se rađaju iz neke, što kaže, obostrane ljubavi. Znači to je, kažem, prvo to je dar od nekog tamo kada mi dozove. A vezano za zakone, pa šta da vam kažem, to bi bilo lepo kad bi, ja ne znam da li se taj zakon zaista primenjuje ili kako je već, šta to sad pričaju ljudi, svako priča na svoj, to bi bilo jako lepo sa strane. Vezano za podršku, mi imamo, znači, besplatne knjige za treće dete, za četvrto ćemo vam javiti kad budemo ponovno pravili emisiju, i imamo, to je od opštine, ja mislim, kako beš, da plaćamo vodu 50%, tako? E, to je sve što se podrške tiče. Mi čak i za boravak dece u vrtiću imali smo popust za treće dete dok su svo troje dece bilo u vrtiću, izvinjam se. A, na primjer, za njega kao četvrtog nemamo nikakav popust, to bi, na primjer, to bi trebalo u opštini da se nešto razmotri po tom pitanju, ili već ukoliko žele da daju neki stimulans ili neko olakšanje roditelju, a generalno o državi, pravosuđu, ne bih sad nešto da pričam, tu sad imaju neki preči zakoni koji su upravo suprotni ovom razlogu zbog kog ste ih danas došli kod nas. Znači, to su neki zakoni tamo o rodnim ravnopravnostima, o gej brakovima i sve ostalo što nije, da kažem, normalno i nije od prirode. Znači, to nije nikakav, znači, nemam ja neki diskriminativni stav po tom pitanju, nego jednostavno, znači, vlast ima verovatno neke pametnije zakone koje donosi, neka pametnija posla, nego da razmišlja o, na Bogu hvala, nije nam ni potrebna podrška, što je najbitnije, ali, kažem vam, eto, to bi bilo onako. U domu porodice Gajić ovde u Aranđelovcu uvek vesela, užurbana atmosfera, a najveseliji, najpričljiviji, najmlađi član Dragoljub. Dragoljube, koliko imaš godina? Oliko. A šta to znači? Četiri, pretpostavljam, četiri i po godine. Najmlađi član ovde čini se i miljenih svih. Kaži mi, upravo mi pričaš o tome da planiraš da ideš na more. Ranije vam da uvatim hobotnicu i ligu, da ih imamo akvarijum. A ili imaš akvarijum? Pa neću ovdje ga kupiti. Kupit ćeš samo zbog hobotnice. Kaži mi... Da li pražem? Dobro. Evo, svi kažu da si ti ovdje najpričljiviji, da si najnemirniji, što najmlađe dete i mora da bude. Da li si mezimac svih? Da li te svi maze, vole ili ima i neko ko te malo grdi? Pa ima tata. Tata grdi, jel da? Da. A braća i sestra, kako se oni, jesi njihov mezivac? Da, njihova sam mezivac, da me muči mlađan. Mlađan te malo muči. A Marija ne. Naslednici Ivana i Jasmine Gajiće, Marija 13 godina, Mlađan 15, Dragoljuba smo već upoznali 4,5 godine i Mitar 10. Marija je očigledno mezimica, jedina ćerka Gajića. Kaži mi, u koju školu ideš, koji si razred? Sad idem u sedmi. U sedmi idem u Iliju Karaša. Čujemo da voliš fudbal. Da. Gde treniraš? U Kolubari.
Najstariji mlađan, 15 godina, čini se da se najmlađi brat tebe najviše plaši. Pa, ne plaši se me najviše, ja vam sam nekako... Vas dvojica se najviše i volite i svađate. Reci mi, kako je odrastati evo, sa dva brata i sestrom? Otac je rekao da je svako od vas poseban kolektiv, svako je priča za sebe. Pa meni je super, mislim. Uvijek imate društvo? Da, uvijek imam društvo, mogu se ima i da pričam i da se zezam i sve. Koliko je presudno i to poverenje koje roditelji imaju u vas? Evo, rekli su da su vas od malih nogu ostavljali same kod kuće. Pretpostavljamo da vi nikad to poverenje niste zloupotrebili. Pa, to je jako bitno. Mislim, meni je to odlično to što ja mogu uvijek s njima da popričam o svemu i što uvijek ono, ne lažem ih ništa, oni imaju poverenje u mene i nema tu nikakvih problema. I eto, ja sam od svoje 6. godine ostavio sam i ono, oni su već sad imali poverenje u mene i sad ja samo to poverenje mogu da iskoristim, a to je nešto loše, ne bi trebalo to da uradim i ja znam da oni imaju poverenje u mene jer to nikad nisam zloupotrebljavao niti ništa. Dobro, kaži mi, svako od vas ima različite interesovanja, koje su tvoje? Je li imaš vremena za njih? Imam posebno vremena, volim da čitam knjige, stripove, bavim se istorijom, volim gledam filmove, volim da idem na selo kod deda da mu pomažem i tako. Šta si to poslednje pročitao? Retki su oni, samo da ti kažem, retki su oni koji raspust provode čitajući. Pa, zadnje sam čitao neke romane od Miloša Crnjanskog, sve obe su mi se svidjela i tako. Inače, koja si godina? Sad sam, krećem u prvu. Šta si pisao? Fizioterapeutsko. Bravo. Što znači da polako se pakuješ, pretpostavljamo da... A da, sad sređujem sobu za kad odem. Gde, u Beogradu? U Beogradu, aha. Kako će se najmlađi brat navići bez tebe, to ćete... To morate vidjeti s njim, a vidjet ćemo se preko vikenda. Mitar, 10 godina, kaži mi, koji si razred? Krećemo u peti. Bravo, osnovna škola. Ilija Garaš. Osmeh na licu, šta znači da je sve kako treba, nema svađe, nema... Da. Kaži mi, koje su inače tvoje obaveze? Evo, mama i tata su rekli da svako od vas ima neke svoje obavezice da bi sve funkcionisalo kao tim. Pa moje obaveze su, prvo je škola, na drugom mjestu je fudbal i onda je muzička škola. Ideš i u muzičku školu? Da. Šta sviraš? Harmoniku. I kako stižeš sve? Odlaziš sam, roditelji te dovoze, odvoze? Pa ponekad idem sam, a i roditelji me voze i odvoze. Inače, od braće i sestre, s kim se najbolje slažeš? Pa s Dragoljubom i Marijom i sa mlađanom. Pa što znači sa svima? A ko je više strog, mama ili tata? Tata. Aha, njega ređe viđaš, ali se njega više i plašiš. Da. Eto, prednosti toga što vas je četvoro, pretpostavljam da vam nikad nije dosadno. Nije, i kad nam treba oko škole neka pomoć, uvek je tu mlađa da nam pomoga. I na kraju da vas pitam, o čemu je vas roditeljstvo naučilo? Pa, prekomernoj ljubavi, toleranciji. Ivane? Nežnosti. Mi još imamo da učimo. Oni su tu tek negde. Kažem, malo pre sam rekao, ako budemo nešto pogrešili, to ćemo tek da vidimo kasnije, a tad više ispravke nema, tako da to je odgovorno, ali sad ne možemo ni gledati samo u tom nekom smeru, znači treba, mi smo zapravo u njima uživali dok su odrastali i tu, na kraju kraja vidite, njih ima četvore, mi sad svi sedimo u našoj dnevnoj sobi, koja je, mislim, da kažem onako, mali prostor za njih, ali... To je, svako ima svoje interesovanje, svako je tu posebna, da kažem, firma, ili kako, uključujući nas dvoje, svako tu ima nešto svoje, onda mi smo tu svi zajedno, znači, funkcionišemo, imamo razumevanje jedni za druge, deca se nekad svađaju, majke grdi, ali kakva je kuća bez te vrste svađe, ništa to ne fali, to čas posle ima tu buka, dolaze nam tu, imamo dosta drugara koji dolaze tu, igraju deca, fudbal, bave se,
svim svačim, druže se i posećuju se, onako, i onda to je nešto, to je sve nešto lepo i to će još u nekom doglednom periodu, kasnije naravno, da bude još intenzivnije i šta znam, ne znam, ono šta, on put kojim je dat, oni to moraju da prođu, i sad mi smo tu da se trudimo i da se nadamo da će to da prođe što... Mi želimo sve najbolje. Da, što, da kažem, što lakše i bolje. Trudimo se da od nas dobijemo sve najbolje. Ne opterećujemo ih uspehom u škole, ili tako nešto. Znači, jednostavno, oni imaju svoje, nama je bitno da nam deca rade. E sad, koliko može, pa ne mogu ni svi da imaju sve petice, znači, ne mogu, neko je ovakav, neko je onakav, oni imaju uspeha tu u nekom. Mislim, najbitnije je da oni nešto tu radi, da petljaju i da jednostavno da pronađu sebe u nečemu da su dobri i onda na osnovu toga da razvijaju druge one strane gde su nesigurni. I možda neki vaš savet budućim roditeljima, koje su prednosti višečlane porodice? Ma to je odlično, dođite kod nas u gostu, pa ćete da vidite, to nema tu problema nikakvih. Kakva pravila treba da ispoštuju porodilje? Ovo se tiče primjene odluke Ustavnog suda iz 2018. godine i izmena i dopuna zakona o finansijskoj podršci porodici iz jula ove godine, to jest koji je stupio na snagu. Naime, radi se o korekcijama rešenja, eventualnim korekcijama rešenja za porodičko, to jest za naknadu zarada za vreme porodičkog odsustva i nege deteta. Naime, odlukom Ustavnog suda stavljene su van snage određene odredbe zakona o finansijskoj podršci porodici, pre svega u onom delu koji se odnosi na iznos naknade koja po novom zakonu ne može da, po izmenama i dopunama zakona, ne može da bude manje od minimalne zarade. Uslov u prethodnoj verziji zakona je da ste morali da imate minimum šest isplata u periodu 18 meseci pre otvaranja trudničkog ili porodičkog odsustva. Međutim, Ustavni sud je stao na stanovište da je ta odredba neustavna, tako da one porodilje koje su tokom porodiljskog odsustva imali iznos naknade koji je manji od iznosa minimalne zarade, sada mogu da podnesu zahtev ili ono što je što uputstvo Ministarstva za rad, boračka i socijalna pitanja koje smo mi dobili kao odeljenje, mi smo se dužni da praktično prekontrolišemo sva rešenja doneta od momenta primjene novog zakona o finansijskoj podršci porodici i da eventualno ukoliko uočimo da su određene porodilje imale tokom porodiljskog odsustva, napomenem, porodiljsko odsustvo traje 3 meseca, tu je bilo zabunu javnosti, znači ta izmena ili korekcija se odnosi samo na period prva 3 meseca, od 4. meseca traje takozvana nega deteta. U javnosti se tu stvorila neka zabuna, su ljudi pomislili da se to odnosi na svih 12 meseci, znači to se odnosi samo na prva 3 meseca. E sad, znači mi smo dužni da kao odeljenje da prekontrolišemo sva rešenja doneta u prethodnom periodu. U uputstvu stoji da postoji mogućnost da se i same porodilje jave, podnesu zahtev odeljenju za privredu i društvene za korekciju rešenja donetih u prethodnom periodu, s tim što ta rešenja ne smeju da budu starije od 2 godine od dana u odnosu na dan podnošenja zahteva za korekciju. Stoga bih zamolio kao načelnik odeljenja u ime odeljenja da sve porodilje koje imaju takva rešenja doneta u prethodnom periodu, znači u periodu prethodne 2 godine, znači da dođu kod nas,
da nam daju svoje podatke, mi proverimo u našoj bazi podataka i ako postoje uslovi za korekciju da, da im praktično popunimo taj zahtev i da možemo da izvršimo korekciju u najkraćem mogućem roku. Znači, da bi što više, da ne bi došli u situaciju da nekome to pravo bude uskraćeno, jer nažalost u uputstvu tako stoji da period od trenutka konačnosti rešenja do momenta podnošenja zahteva ne sme da bude veći od 2 godine. Da se ne bi, uputstvo kaže da mogućnost podnošenja zahteva prodaje traje do 1. novembra, ali postoji u tom intervalu od današnjeg dana do 1. novembra postoji mogućnost da nekom zastari pravo na korekciju rešenja, tako da ovim putem bi apelovao na sve prodavce koji imaju takav slučaj da nam se što pre jave, da bi mogli da zvanično podnesu zahtev za korekciju rešenja i da mi možemo da izvršimo korekciju rešenja. Mi smo dobili određene ispravke u softveru, to jest dopunu softvera, tako da nam je omogućeno da vrlo brzo uradimo korekciju tih rešenja. To će biti najčešći slučaj. Ustavni sud je stavio van snage neke odredbe pomenutog zakona koji se odnose na žene poljoprivrednike koje imaju pravo na ostale naknade za vreme porodiljskog. Njima je u prethodnom zakonu osnovica za obračun naknade je bilo 24 meseca u odnosu na momenat u odnosu na dan podnošenja zahteva, to je za sada je to skraćeno na 18 meseci. Mislim da tu neće biti nećemo imati puno takvih slučajeva. I treća izmena se odnosi na slučajeve gde u zakonu je stajalo da ne možete ostvariti pravo na naknadu ukoliko ste korisnik tuđe nege i pomoći. Znači, vi se obratite Centru za socijalni rad, oni vas odbiju ili kontra. Ukoliko ste bili korisnik naknade za vreme porodiljskog, niste mogli da koristite naknadu za tuđe nege i pomoći. Roditeljstvo je neiscrpna tema koja otvara brojna pitanja. Gost u studiju Radio Televizije Šumadija danas je Angelina Pekić, psihološki savetnik i psihoterapeut u edukaciji. Danas ćemo govoriti o roditeljima koji imaju više dece. Troje, četvoro, petoro, pa i više. Da počnemo od samog početka, to je, nekada je porodica planirana, nekada je neko drugi očekivao taj broj dece od mame, a nekada su i životne okolnosti se prosto tako namestile da se umjesto jedno, dvoje, koliko su možda roditelji želeli, porodica ostvarila više puta. U čemu se oni razlikuju? Počeli smo od roditeljstva i počeli smo od očekivanja. Kada kažemo roditelji, mi očekujemo, znači kao prvo porodica, očekujemo da su to dvoje, da je to par koji ima jedno ili više dece, šta to više ćemo dalje o tome, ali poenta jeste koje su očekivanja. Sredinska očekivanja u nekom makroprostoru ili socijalnom prostoru u kojem porodica živi i ostvaruje svoje roditeljstvo ili mikroprostoru ili mikrokosmosu gde zapravo se negde uslovno rečeno dogovaraju, mada i bezuslovno postoji dogovor. Možemo imati ili želimo imati ili mi smo planirali ili desilo nam se. Razlika u obavezama roditelja s jednim detetom i razlika u obaveza roditelja sa više dece je ogromna. Često kažemo da li gde je više dece, tu je više ljubavi, više smeha, više radosti, ali šta ćemo sa onim težim temama? Svako može i ima pravo da bude umoran, da bude nervozan i da nešto pogreši. Šta rade roditelji koji imaju više, četvoro, petoro dece kada su umorni, kada ne mogu, kada su iznervirani? Roditeljstvo, da se ne povrede, zaista oni koji imaju jedno dete, pa kažemo, naravno, meni isto teško, naravno da jeste, jer mi podrazumevamo funkcionalno biće, zdravo biće u svakom pogledu kad je roditeljstvo. Međutim, imamo poteškoće i biti roditelj jednog deteta, da ne zaboravimo tu
mogu biti samohrani roditelji, ali također roditelj bez sredstava ili roditelj koji ima određene zdravstvene probleme. Tada se tu situacija usložava. Znači, tada je roditeljstvo biti i roditelj jednog deteta veoma specifično i potrebno je da biti da se doda asistencija, odnosno da osoba bude svesna da prihvati asistenciju, ako može da ima, od porodice, od drugih ili već nekog od prijatelja na kraj krajeva. No, donično će širi neku mrežu podrške i veoma je važna tada mreža podrške. A što ste rekli, više ljubavi, ljubav se multiplicira na razne načine, ali to je odlično, ali imamo i malo adaptivnost gde imamo frustraciju, gde nema te vrste ljubavi. I uopšte da ljubav, znači višečlana porodica ne mora po pravilu biti više ljubavi, podrazumemo želje je naravno i podrazumemo zdrave porodice. On, znači, postoji roditelj, ja sam rekla menadžerisanje. Svaka porodica je zapravo jedna mala kompanija. Puno je financija, znači nije samo nešto što moram eksterno da brinem, a to je znači spoljni deo, treba zaraditi, treba podržati finansijski potrebe i zadovoljiti elementarne i onda nakon toga gledati šta možemo još, koje se širi dijapazon potreba. Međutim, kada je više dece u kući, dijapazon potreba je veći. To znači, jer roditelj želi svakom detetu da pruži najbolje, što znači vannastavne aktivnosti, podrazumevaju se i škole u prirodi, podrazumeva se ono što novi sistemi podrazumevaju, ali podrazumeva i nešto što je želja roditelja da ostvari kod svog deteta. Pa šta to onda znači? Pa znači da ja želim da moje dete možda ima najnoviji bicikl, najnoviji telefon, ili podrazumeva isto da moje dete bude nešto što ja sam mislio da mu treba ili što dete odjednom zamislio, a ja mislim da mogu da ostvarim. Tada ne samo da imamo taj deo, nego imamo nešto što treba da udovoljim i društvu, ali javlja se i novi deo, gde nešto i zanemarujemo, jer nije on novi, on je tu prisutan, kažemo novim zato što ga u poslednje vreme apostrofiramo, a to je psihološko stanje roditelja. Zapravo i zdravstveno stanje roditelja. Da li je roditelj stvarno doživljava sebe kao biće koje je Deda Mraz, Deda Mraz, stvarujem želje ili dobra vila, pa puta 12 meseci, pa puta tako ceo život, da li je to logično? Pa nije baš. Znači, to jeste uloga da ja sebe treba da prihvatim u partnerstvu sa decom, nisam partner definitivno, pravilne partner, sad ćeš ti ovo, ja ono, ali se deo obaveza već i dete uklapa u zajednicu. Tada roditelj može da ima vremena za sebe, negovatelj, roditelj je edukator i onaj koji pruža brigu i finansijska potpora i negovateljica i učiteljica, znači svašta nešto je jedan roditelj. Pa onda ko je to biće u stvari? Da smo mi zapravo stvarno modelovani da budemo sve to. Da li mama jedna, kad pogledamo, on može da bude i šofer. Treba da vozi, razvozi decu, kaže razvozim decu na raznorazne aktivnosti. Drugo, prolazi kroz obrazovni proces od prvog razreda, dažem, pa nadalje. Znači uči slova sa svakim bićem ponosob, znači nije učiteljica. S druge strane, treba dobro da kuva, da brine u ishrani dece, jako je važno, da li moje dete koristi dovoljno vitamina, da li dovoljno, pa onda treba da budem i lekarka. Znači, da li ova temperatura znači to i to ili ne znači, da li posle toga treba da budem politički osvešćena, da li je moje dete u ovom društvu ugroženo ili mu je dobro, koliko je to uloga. Na sve to treba dobro da znam i kako se kuva slatko, a moram da mu prenesem i porodično predanje. Pa kad pogledamo, tu je najmanje 7 uloga. Znači, ta nasmejana s početka priče je vrlo zanimljiva, ali da li ću ja stvarno treba da budem ta ili treba budem raščupana zato što sam se žrtvovala da sve to budi, sad me vi ne shvatate. Burnout, naravno, sagorela sam. To je menadžerisanje, roditeljstvo i menadžerisanje. A neko kaže, roditeljstvo je okean nostrovo ljubavi okruženo finansijskim izdacima.